Dobro jutro, poštovani gledalci, uz jutarnju kafu s kurirom i danas, eto, imam čast da iz opravdanih razloga brat Ratko Femić i kolega Ratko Femić odsustvuje i eto, imam čast da ga zamenim u ovoj emisiji. Neće biti zanimljivo kao kada je kolega Ratko Femić tu, ali ću se potruditi da ga dostojno zamenim i kažem, drago mi je da mi je ponovo po drugi put ukazao tu čast. Naravno, uključenja za sve vas očekujemo da nam se priključite u komentari. Imamo dva jako zanimljiva gosta večeras i dve jako zanimljive teme. Danas, oprostite, i jako zanimljive teme. Ja sam sinoć vodio emisiju uživo, pa sam onda još uvek pod utiskom emisije koju vodim. No, kao i svakog jutra, uz jutarnju kaficu, listamo malo štampu i evo, naravno, prvo počinjemo od kurira. Na naslovnoj strani kurira, naslovna strana kurira nam donosi devojku Ane Brnabić. Ja bih se malo uzdržao od komentara, dakle, svako ima pravo na svoje opredeljenje. Kao teolog ne mogu da podržim takvu vrstu prosto opredeljenja. Ali dobro, da ne kažu da diskriminišemo na televiziji istine kakva je naša televizija i u emisijama istine koje emitujemo na našoj televiziji, nemoj da nam kažu kako posle nešto diskriminišemo mi njih. I to je to. Evo ovde komentarišu Miroslav Aleksić, Borko Stefanović, Janko Veselinović, Konstantin Samofalov. Mada je Miroslav Aleksić čovek koji je finansirao iz budžeta opštine Trstenik LGBT populaciju. Tako da nema tu nešto mnogo pozitivnih stvari po meni. Ali dobro, ovde na drugoj strani imamo najavljenje izbore gradske u Beogradu, redovne izbore u Beogradu. Dakle, oslobodit ćemo Beograd od naprednjaka, govore Vuk Jeremić i Saša Janković. Nasuprot tome komentarišu Beli i neki drugi. Dakle, čitajte Kurir svakoga dana po nešto jako zanimljivo. Naravno, izjave mitropolita Amfilohija o situaciji u Crnoj Gori. Također o teškom položaju dece i porodice u Srbiji danas Kurir piše. Dakle, u svakom pogledu, prvenstveno moralnom pogledu, jer su nam i deca pod pritiskom reality programa krenula nekom stramputicom, danas imamo reality kao primer nečega pozitivnog u Srbiji, o čemu ćemo sa našim gostom, nadam se, i prokomentarisati. Sličnim temama se bavi u nešto drugačijem obliku i dnevni lik danas. Dakle, govore o trenutnoj situaciji slobode medija u Srbiji. Gospodin Saša Janković govori da su novine Vranjske prava slika medija u Srbiji. Podsjetimo da su novine Vranjske inače napadale i Srpsku pravoslavnu crkvu početkom 2000-ih godina, najviše 2003. i 2004. Aleksandar Vulin, ministar odbrane, razgovarao o migovima, dakle, sa Rusima. Ovde se govori o beogradskim izborima takođe i o tome da li treba verovati aktualnom režimu oko datuma izbora. Jako zanimljivih stvari, dakle, i u danasu. Imamo, pored, kažem, našeg kurira. Ovde imate i tekst o Jovici Stanišiću, zanimljiv, da će biti slobodan do 2018. godine. No, da mi krenemo, dakle, čitajte Kurir, list Slobodne Srbije i naravno i danas, ali prvenstveno Kurir, pošto smo u emisiji uz jutarnju kafu s Kurirom. No, danas imamo veliku čast i, kažem, ja u ulozi zamenika voditelja ove emisije i urednika ove emisije, uvaženog kolege Ratka Femića, imam čast da ugostimo gospodina Slobodana Petkovića, našeg poslovnog čoveka iz dijaspore. Vi živite u Švedskoj, je tako, i imate zanimljive predloge za oporavak naše otadžbine Srbije.
za oporavak i naše privrede i našeg društva i naše porodice, jer sve nekako iz, kako sada vidimo u Srbiji, potiče iz tog nekog ekonomskog privrednog plana, pa se prožima na, na sve sfere našeg društva. Gospodine Petkoviću, dobro nam došli, dobro jutro. Hvala. Uz jutarnju kafu s Kurirom. Zanimljiva je jedna stvar koju vi predlažete, a to je neki Maršalov plan. Pa sam želeo najprije da nam se predstavite kako to danas žive Srbi u Švedskoj, da li dovoljno ili imaju želju ili ih možda neko sprečava da značajnije doprinesu razvoju naše otadžbine, da ulažu, da podstiču. Kako vi gledate to iz vašeg ugla? Evo, hvala lepo. Pa, rekao bih, ja živim 50 godina. Znači, 50 godina sam u Švedskoj i imam uvid, ali sam aktivan ovdje od 90. godina. Znači, ja sam 90. godina padao Berlinskog zida u sklopu švedske vlade, predložio istočnoj Evropi industrijske zone. Te industrijske zone otvaraju vrata ulagačkom kapitalu, a sa druge strane, jednostavno oni nisu navikli da ulažu po nekim njivama slično i tako dalje, nego u onih nekim organizovanim formama, što se ovdje i tada i Ante Marković je prihvatio. I nažalost, sve do 1993. godine bio je retret, to je nekada i Slobodan Milošević je imao simpatije, nama naš brend Srbije treba da bude 100 industrijskih zona i na taj način mi bi normalno aktivirali nekih 2,5 miliona ljudi, jer u svakoj toj industrijskoj zoni može da radi od 30 do 50 hiljada ljudi, znači to su industrijske zone ogromne. A zašto ih danas nema? Ima ih u nekim gradovima Srbije, ima ih u Jagodini, ima ih i u Vojvodini, dakle, pored Inđije, pored tako nekih mesta. Recite mi, zašto ih nema u Srbiji? Šta je problem? Vidite, mi živimo još uvek u jednoj planskoj ekonomiji. Znači, mi smo postavili jedan sistem 47. godine planske ekonomije. Na svu sreću, ostali deo Evrope je jednostavno to odbacio. Znači, padom Berlinskog zida vi gubite utočište. 40% privrednog subjekta je bilo unutar planske ekonomije. Padom Berlinskog zida vi to gubite. Međutim, mi i dalje jedina smo zemlja, znači u Evropi, verujte mi, koja i dan danas jednostavno počiva na planskoj ekonomiji. U tome jeste taj problem. Naši ljudi, kao naši ljudi, oni su 90. godina, znači u onom jeku, ponuda, slično i tako dalje, ulagali, imali su mnogo velikih interesa, međutim i vama je poznato i poznato je javnosti da su ti ljudi izvarani. Reći ću vam nekoliko primjera. Na primjer, to imate, na primjer, ja sam bio prisutan kada je Zoran Marković Belpadžet došao normalno sa jednom telefonijom koja je bila u usponu prelaska na mobilnu telefoniju. Tako je. Kod njega je radio neki izvesni gospodin i on je tad u to vreme, znači neki 93. godine, trebao da dobije frekvensu 70, a to je bila vojna frekvensa. On nju nije dobio, neko drugi je to dobio i jednostavno je nastavio, koji uopšte nema nikakve veze sa telefonijom, on je tako da ovdje se jednostavno, drugim rečima, srpski rečeno, obezvređuje i otimaju se ideje. Tako da kondicija naših ljudi za ulaganje je, verujte mi, na mnogo niskom nivou. Iz razloga toga što mi nemamo bruto plate. Mi smo jedina zemlja koja još uvijek nema bruto plate. Znači, vi nemate transparentnost bruto plata minimalne, vi nemate transparentnost koliki su porezi na lični dohodak, vi nemate transparentnost socijalnih davanja, što je sve jednostavno to u drugim zemljama broj jedan stavka transparentnosti, da ulagač jednostavno može da sagleda koja su njegova koštanja. Tako da mi smo daleko, mnogo smo daleko, znači mi smo još uvek smo u dubokom snu planske ekonomije. E sad, ako ja pričam da mi jesmo, znači ja sam dužan i obavezan da kažem šta treba uraditi da se iz toga izađe. A šta je ono što trebamo uraditi? Reći ću vam najosnovnije postulate. Zapadna civilizacija
ključ zapadne civilizacije jeste na lokalnoj ekonomskoj samoupravi. Može neko da kaže pa mi imamo lokalnu ekonomsku samoupravu. To je naša lokalna ekonomska samouprava je ta što vi mene zovete na slavu, ali mi kažete, pošto ću imati mnogo gostiju, a ti si mi prijatelj, nemoj ništa da jedeš i da piješ da bi bilo za drugi. E, to je kod nas lokalna samouprava. Dobro, nije baš tako u našem narodu, ne. Ako govorimo o slavi, ali je dobra paradigma. Tako je. Znamo mi da nije to tako, ali je to otprilike tako. Znači, lokalna ekonomska samouprava podrazumeva. Srbija kao Srbija, evo vidite, imamo ovde 500 komuna. Znači, 500 komuna i 16 okruga. 500 opština. Ne, opština, komuna. One su bez odbornika, to je bez obzira na političko opredeljenje, obojenosti, postoji status šta je. Daleko smo mi od 500 opština, ako sam to shvatio. Ne opština, komuna. 50.000 nas je godišnje manje, inače. Razumem, ali mislim, ja otprilike moram da vam neki odgovor da bi mogli da krenemo dalje, znači sa nekog mog ugla. I 16 okruga. Mi smo jedna veličina nekih zemalja koje upoređujem. Okrug kao okrug može da ima, na primjer, eto, Beogradski okrug, mi ćemo ići na izbore s ovom novom idejom, znači Beograd okrug i 80 komuna. Znači svaka komuna od skupljenih 100 dinara, sada je ona, to je jedan, izabere se jedna osoba i on formira svoj tim i postoji statut koje su njegove obaveze i on jednostavno kontroliše privredne subjekte unutar. On je taj koji daje registracije, on je taj koji jednostavno dobije tu slobodu i preskačemo taj birokratski deo. I njemu je sad u interesu da poveća budžet. Znači, on je taj koji se bori da što više dođe unutar njegove te komune i na osnovu toga 40% skupljenog kapitala zadržava ta komuna. I ona je dužna normalno da ulaže u obdaništa, vrtiće, šta ja znam, i tako dalje. Znači, postoji jedan statut da ne ulazim u te detalje. I 60% ide u okrug. A okrug opet ima svoje neke obaveze. Šta je on u obavezi? Država kao država i ministarstvo se finansira isključivo od akciza i taksi. Tako da je to već raspodeljeno na taj način. Ja vama ne govorim nešto što sam ja sanjao, pa sam se probudio, pa sam počeo da dumam i da pišem i da izmišljam. Znači, to su postojeće. E sada, možda se pitamo, a zašto mi to ne uradimo? Zato što smo mi opterećeni javnim sektorom. Javni sektor je taj jednostavno koji daje energije ovoj politici i političkoj strukturi u kojoj mi danas živimo. Znači, šta je sljedeći korak? Legalizacija javnog sektora. Legalizacija. Šta znači legalizacija? Znači da se poistovete zakonski podjednako bez obzira na strukturu vlasništva. Znači, e sad, u sljedećem koraku racionalizacija. Znači, racionalizacija njena. Pa već vršimo racionalizaciju. A ne, da vam kažem. Mislim, ta izvor... Rastu, s jedne strane rastu zapošljavanja u javnom sektoru, s druge strane vršimo racionalizaciju. Ni mi sami, ni građani više ne znaju kuda to vodi. Apsolutno je. Mislim, ali je činjenica da, verujte mi, da ovaj sistem prelaska na lokalnu samoupravu, recimo da od ovih 500 komuna koje sam ja naveo, postoje zainteresovanih 6 do 10 ljudi. Znači, to je organizacija, sad je ovo inženjeri, kako ovo sprovesti. Znači, u Sava centru su jednostavno na obrazbu po par stotina ljudi, u roku jednog mjeseca vi ste jednostavno dali ne jednu naobrazbu na kakav način se to radi. Onda bi prešao na jedan drugi goreći situaciju u kojoj se mi nalazimo. Mi nemamo novčane mase. Mi imamo jednu novčanu masu 100 miliona eura u dinarima. Znači, recimo da je nas 7 miliona, da trošimo danas 1000 dinara, prosečno. Neko troši više, ali neko manje, uzimo u obzir normalno dece, penzionere, slično i tako dalje. To je, na primjer, jedan obim od nekih 70 miliona. Znači, vi ako uzmete 10% na 70 miliona, to je 7 miliona. To je 200 miliona, to je 2,5 milijardi. Ako ja vama kažem sada da mi imamo 7% budžeta, šta jedna evropska razvijena zemlja ima, ako vam kažem da je naš budžet 8 milijardi, a da je jedan budžet u tim razvijenim zemljama, da ne govorim ime, 120 milijardi.
E sada, mi smo taj budžet nasledili od Slobodana Miloševića. On je još uvek, dan danas je isti. E sad, ovde u našem društvu niko ne govori kako do većeg budžeta. To je naša obaveza. Ta govore, kažu, pred fabrikama, pred otvaranjem fabrika, preduzeća, malih i srednjih prvenstveno, zatim ovih većih. Ljudi rade za 20-25 hiljada dinara uglavnom i zahvalni su što i to imaju, jer obično nemamo ništa, ali je suština da li je to zaista kroz otvaranje tih malih srednjih preduzeća, kroz posticaj poljoprivrede ili šta je ono što vi predlažete i što je predviđeno tim Maršalovim planom. Odlično pitanje. Ovo je ponuda jedna kad otprilike imate jednu kadu koja je puna vode, i sad ovo je ostalo malo vode u čaši, znate, pa onda dolijete. Znači, to je nedovoljno, to je jedan proces ponude u jednoj zapadnoj civilizaciji koji je bio pre 40 godina. Mi za ponudu ulagačkim stranim investitorima jednostavno neće doći. Svaki strani investitor, pošto sam ja jedan od organizacije Unije poslodavaca, traži da dođe u privredne subjekte, znači u Srbiju, gde privreda cveta i gde privrednici profitiraju i zarađuju. Onda i on želi da dođe. Niko ne želi na piknik da prostre ćebe u nekoj žabokrečini. Tako da taj sistem o ulagačkom kapitalu i tako dalje, to je jednostavno nešto što je van ovih mogućnosti. Međutim, ako ja kažem sada da mi smo otprilike negde posle pada Berlinskog zida bili u nekoj drugoj ili trećoj ligi. Znači, ta demokratska opozicija normalno nije ništa reformisala. To su činjenice. Ostali smo na planskoj ekonomiji. Oni su nas samo opljačkali. Jasno. Prodali preduzeća, prodali fabrike, prodali cementare za 1 euro često. Dakle, sve naše resurse suštinski i ekonomske ostavili moje roditelje naših generacija bez posla. Evo, reći ću, znači, bili smo u trećoj, četvrtoj ligi, onda su oni to sve uradili, onda smo pali negde u osmoj ligi. Pravih demokratskih promjena nije ni bilo. Nikako, nikako. Nikako nije bilo. Jedna jedina reforma nije usledila. Znate, vi bez tih reformi ne možete. Osim pljačkačkih reforma. Pa dobro, čim nije usledila, onda je bila jednostavno ona vrsta krađe i obmane. Znači, onda je došlo neko drugi. Došao je Tadić. Tadić je 2008. godine pustio višak novca, što je korisno i neophodno. Međutim, Tadić i demokratska pozicija zaboravila je da mora prvo da ukine monopol. Koliko god vi pustili novac, ako vi ne ukinete monopol, monopol je najveće zlo civilizacije, onda monopolisti tu jednostavno sve to pojedu. Tako da je on sada od tog neke šeste, sedme lige padao po 2% godišnje minus i došao je na neku 12. ligu. Mi smo u 12. ligu. Onda dolazi jedan gospodin, pun ambicija, i zaustavlja pad. Zaustavlja pad. Dakle, pad ispod 12. lige zaustavlja. Zaustavlja. I on ga zaustavlja i počinje blago da pokazuje tendencu podizanja nekih 3%. E sada, normalna stvar, vi ste sretni pa tapšete i ovaj napaćeni narod upravo jednostavno kliče tom nekom čoveku, a taj neki čovek kaže, mi sad idemo sa 3%. Za nekoliko godina živećemo kao ljudi u zapadnoj Evropi. Zamislite vi sada to. Gde su naši ekonomisti? Kako mi možemo sa 3%, ako imamo 8 milijardi, naš BDP je 32 milijardi. Ako mi idemo 3%, to je 960 miliona, povećavamo, a da kažemo milijardu, četvrti deo ide u budžet, to je 250 miliona, imat ćemo 8 milijardi 250 miliona. Ako idemo jedan dijagram od 10 godina do 2027. Evo ga ovde. Samo vidimo, molim vas, molim režiju da prikažemo dijagram. Evo. Krenite, molim vas. Evo ga. Evo ga, vidite.
Mi idemo sa 3%, znači Srbija, evo ovde je izraženo da imamo 8 milijardi 250, to je prve godine, idemo sa jednom evropskom zemljom, reći ću evo Švedska, oni imaju 125 milijardi i sad oni imaju 547 milijardi bruto nacionalnog dohotka. Znači, 2%, međutim, demantovali su me i Nemačka i Zapadna Evropa, jer idu na 3% zbog priliva migracije. Samo da uključimo naše gledaoce ili gledateljku. Dobro jutro, u programu ste. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. U programu ste. Samo da vam kažem vezano za onu sinjačnu vašu emisiju. Izvolite. Jel možemo da predložimo malo neke ekonomske teme, financijske, idući ponedeljak, jer znate šta će biti idući ponedeljak tema i ko će biti gosti okvirno, da mi kažete, da bi vas slušao. Naravno, bit će i ekonomskih, i duhovnih, i uopšte društvenih tema iz svih sfera. Dakle, upravo smo krenuli sa emisijom uživo od prošle nedelje, tako da ćemo imati emisije na sve teme koje su goruće za srpski narod i za našu otadžbinu. Budite, dakle, bez brige da ćemo govoriti i o ekonomskim, i o bezbedonosnim, i o kulturološkim, i o svim drugim temama. I hvala vam što nas pratite, što gledate televiziju naša i sve naše emisije. Hvala vam na javljanju. Da nastavimo. Evo ovako, znači rekli smo, ali ja sam projektovao na 2%. Znači, u roku 10 godina 2027. godine jedna zapadna zemlja imaće viška 45 milijardi, a mi ćemo imati 3 milijardi. Mi ćemo biti na 11,5 milijardi, a neka druga zemlja sa 125 milijardi biće na 170 milijardi. Znači, jednostavno, to je nemoguća misija. Znači, nemoguća misija sa nekim rastom... Kao da smo nekako osuđeni da budemo stalno u nekom nebranom grožnju. Znači, vi ste ti koji trebate sad mene da pitate. Dobro, vi ste otkrili, niste otkrili Ameriku. To su činjenice, tačno je. Šta dalje? To je suština. Kako da izađemo iz ove situacije, kako da možda i našoj vladi damo predlog. Tako je. Da budemo konstruktivni. Apsolutno. Evo ovako, vidite. Znači, samo lokalnom ekonomskom samoupravom. Mi sa 32 milijardi jednostavno pokrivamo sivu ekonomiju time što uvodimo nov poreski sistem koji je od 6 do 10% na bruto obrt. Svaka ta komuna jednostavno je u interesu da pokrije sve privredne subjekte i da ih uknjiži u poreskom sistemu gde vi stičete pravo za BDP. Jer produkt koji nije oporezovan ne može da uđe u BDP. Znači, naša je 32 milijardi. Uknjiženjem i prelaskom na lokalnu samoupravu jednostavno smanjujemo sivu ekonomiju i prelazimo, ako mi verujete, evo matematički je proračunato, sa 32 na 72 milijardi. Automatski naš javni dug ne bi bio više 60%, nego bi bio ispod 40%. To je vrlo važno, kreditne sposobnosti, da možete da povlačite kredite. Mi bez kredita ne možemo. Samo ću vam reći jednu činjenicu. Mi imamo 23 milijardi, jedna Grčka ima 374 milijardi. Znači, nama su potrebni u neki naredni 10 godina 3 milijarde za javne radove. Znači, industrijske zone, stambene zone, slično i tako dalje. To su javni radovi. Znači, mi sa 72 milijardi privatizujemo Srbiju. Srbija ima jednu vrednost od 300 milijardi čije nije ničije. Znači, imate put prema Kragovicu, prođete Avalu, je li tako? Znači, ono nije ničije. Znači, ima kanale za navodnjavanje. Nije ničije, to je teritorija Republike Srbije. Dobro, razumemo se. Ali mi trebamo to da stavimo u kontekst privrede, da jednostavno da bi ovo iz nje izvlačili energiju, da bi na osnovu te energije normalno punili budžet. Mislim, nije ničije, ali jednostavno u funkciji dobrobiti naroda. Znači, mi imamo, naš je 4 miliona u dijaspori, to su kreditno sposobni ljudi, znači treba ponuditi na prodaju i ovde imate sigurno par miliona ljudi koji su kreditno sposobni, koji mogu da uzmu. Znači, prepoznatljiva forma
na zapadu jeste kupovina na kredit. Jer čitava jedna država kao što je Švedska, ona živi od kamata. Podsjetite me kamate, da se vratim na kamate, kako ona živi od kamata. Znači, nama je pretpoznatljiva ovdje forma... Ovdje strane banke žive od kamata. Ovdje strane banke. Ovdje, da. Kod naših građana. Doći ćemo i na Dinkića, mislim, ako budemo imali vremena. Znači, recimo da mi imamo neku vrednost, znači, poslovnih prostora, kanala za navodnjavanje, oranica, slično i tako dalje. I sad, jednostavno, to se ponudi na prodaju dugoročnih kredita. Što znači, ja dobijem vlasnički list, ali moje akcije su u Narodnoj banci. Jer ja sam dužan, normalno, da plaćam tu kamatu. Nije u interesu da dam ja keš, nego u interesu da ja plaćam kamatu. Jer kamate održavaju taj sistem. E sad ovako, ako mi prodamo u nekih 200 milijardi na taj dugoročni kredit od 4% kamate, to je 8 milijardi. Naš čitav budžet je 8 milijardi. Samo ta prodaja od 200 milijardi diže naš BDP na 115 milijardi. Sa 115 milijardi, znači vi ste onda uneli nekoliko stotina hiljada novih vlasnika koji će jednostavno u svoju tu imovinu sada ulagati. Znači, sa tih 115 milijardi, mi u roku godine ili dve dana normalno idemo na neki 150 milijardi. Sad ću da vam kažem, BDP-a. Na 150 milijardi trebamo da idemo sa rastom od 12%, a ne od 3%. Kad dođemo na 150, tek onda možemo da imamo 500 evra. Ako smo mi došli na 500, jedna Švedska ima 550. Znate i koliko smo mi još daleko do njih, ali jednostavno mi moramo da krenemo. Ako ovdje ostanemo gdje jesmo, nema spasa. A šta je ono što dakle, u vašem ovom zalaganju ovog plana i generalno namere da pomognete svojoj otadžbini, da li ste imali susrete sa predstavnicima vlade, sa predstavnicima bivših, vi ste čovjek od karijere, od iskustva. Dakle, da li ste nekada razgovarali sa Tadićem, sa Vučićem, sa Anom Brnabić, o tome, sa Mirkom Cvetkovićem, generalno? Da li ste nekada predlagali našim vladama od 2000-te pa do današnjih dana ovo što danas predlažete? Jesam. U emisiji. Šta su vama odgovorili? Da je to fenomenalno, da je to bajka, ali je rano. Zašto rano? Ne znam. Dobro, ovo je emisija istine, televizija. Ovo je istine, pa ja ne znam. Zašto je po vam, zašto mislite da su smatrali da je rano? Pa, mislio sam da, znate šta je konzervatizam? Jeste ući u duboku fotelju i teško se iz nje dizati. Znači, oni imaju svoje neke navike i imaju neke obećane prihode i slično, svaka neka promjena je jednostavno... Dobro, i njima će odgovarati da nam raste BDP, da i njima rastu plate, kao i građanima. Pa to je... Ne vidim gde je suštinski problem. Vidi se da ste verski i da idete sa tom Božjom ponudom. To je sasvim normalno. Međutim, mislim da vreme radi mnogo više danas nego što je bilo pre dve godine. Mislim da ljudi shvataju mnogo brže i jednostavno smo priterani do te mere da mora da dođe do ovih promjena. Mi drugog izlaza nemamo. Ova vrsta ulaganja, strani kapitala, slično tako dalje, verujte mi, to su samo neke ambicije. A imate li evidenciju koliko danas u našu privredu trenutno po statističkim podacima ulaže naša dijaspora u ovim i ovakvim okolnostima? Mnogo malo, mnogo malo. Ako ja vama kažem ovako, da ima preko 50.000 naših koji su rođeni, koji su u vodećim, da vam ne pričam Coca-Cola, Scania Vabis, slično tako. Zamislite vi da je danas Sirija i taj Bliski istok prestaće rata. Mora da se 20.000 milijardi uloži, što je svet spreman da uloži. I zamislite vi kolika je potreba te, na primjer, ajde da kažemo, jedne Scania Vabis, teretnih kamiona, da ona ne dođe kod nas u Gošu, slično i tako dalje, da sklapa tu, jer joj je bliže, ovo je levak koji mora da prođe.
Zašto to ne? Zato što jednostavno mi nismo organizovani, mi ne možemo da ponudimo, kao što sam rekao, niti imamo bruto plate, niti imamo sindikalnu zaštitu tih ulagača, niti imate pravnu sigurnost tih ulagača. Vidite šta se radi. Znate šta je u Švedskoj? Stečajni postupak. Znači, 24 sata, 48, 72. Stečaj je jednostavno jedan bunar života. Vi morate da ga efikasno i brzo očistite da bi on bio u funkciji. Zamislite da neka gospoda danas koja se bavi visokom politikom je bio stečajni upravnik, gde je držao po 10 godina, to se tamo rešava za 72 sata. A zamislite vi, da ne pričamo o Goši, slično i ovim drugim našim. E sada, taj strani ulagač, kao strani ulagač, jednostavno, ako je ozbiljan, on sigurno nema namera. Ali vratimo se na ovih 50.000 naših, koji su u kontekstu, koje bi jednostavno uticali, verujte mi, u nekoj primjera radi, znači, koja proizvodi konzerve za Coca-Colu, proizvodi 17 miliona dnevno. Verujte mi da imamo troje naših ljudi koji su među pet vodećih u toj engleskoj firmi. To je... Da li oni dolaze oni u otac? Ne, imam ja razgovora. Nikada ovde neće da kažu svoje firme da ulaže. Nikada. Dakle, to je... Pa makar i u nečemu drugom, makar da nam pomognu, znate, iz patriotskih razloga, neko ko ima milione, treba da se odrekne nečega. Hoće Australija. Hoće da daju, na primjer, 200.000 ovaca za... Skupit će po 10 dolara košta jedna ovca. Oni će da skupe za 200.000, imate specijalne brodove i daće. Ali ovom privatizacijom, brdo, stare planine i slično, da privatizujemo na taj način što ću ja da uzmem 500 hektara, ugradit ću žicom i jednostavno imat ću 100.000 ovaca. Ali ja to treba da kupim na taj dugoročni kredit gde ja plaćam ovoj kamatu. Mogu ja li nešto... oni da poklone Srbiji 200.000 pa to su radili. A da onda naše institucije, naša ministarstva, vi koji u tome učestvujete, tako, hvala Bogu, pa date našim porodicama na selu. Znate, zašto sve nekako... Vidite. To je, čemu je, nije filozofija. Zašto neko ne bi iz patriotskih razloga došao u Srbiju i rekao ja poklanjam 200.000 ovaca, a institucije su dužne da to rasporede srazmerno srpskim selima, ljudima koji žele da se vrate na selo, da se time bave. Ne znam zašto bi nam trebali krediti za tako nešto, no da pre toga uključimo gledaoca ili gledateljku. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro, u programu ste, izvolite. Moram da se javim i da komentarišem. Gospodina apsolutno podržavam, a vi ste mi u neku ruku smešni. Tražite da dođe neko dobrovoljno da pokloni ovo ili ono. Pa ljudi su se opekli, šta je vama? Pa ne meni malo solidarnosti nam fali, gospođo draga. Kome naša da pokloni? Gde isto onako ovo, kao što su Grci sa Kipra i Grčka pravoslavna Grci, crkva na Kipru poklonila imovinu za spas. Mi nismo Grci. Otačbine od kredita. U tome i jeste problem. Trebamo slediti prave primere, nema to veze kome pripada. Jer Dinkić i ona vlada govorila, evo 600 miliona čeka na granici samo da uđe. Pa? Pa dobro, tako su nas upropastili kao što je Dinkić i ekipa. Pa, nažalost, niko te ljude ne hapsi i ne kažnjava. I sad tražite da ljudi šalju pomoć i svoje dobro koje su tamo krv zaradili, tamo moraju da rade, ne kao ovde. Demagogiju da prosipaju. Evo, još jutros je bilo na televiziji obećala najveće penzije koje smo ikad do sad imali. To je pred izbore. Kad se završe izbori, penzioneri će da dobiju 1,5% kao što su dobijali. Nemojte da pričate te priče, niko vam više ništa ne veruje. A drugo, i vaša televizija više nije televizija pravde i šta ja znam. Vi ste se jako, jako promenili. Pa, i da znate da gubite sve više gledanja. To je vaš stav. Nije moj stav, nego ja mislim stav mnogih ljudi, a to ćete vrlo brzo da osjetite. Mislim da ne postoji... Mislim da ne postoji... Vi ste takav demagog da je to neverovatno. Mislim, hvala vam na javljanju i na stavu, mislim da ne postoji televizija osim naše gde mogu da se čuju
svi oni koji žele da kažu, da govore o istini u Srbiji. Mi govorimo o srpskim žrtvama na sve strane, mi govorimo o pljačkaškim privatizacijama o kojima nigde ne možete da čujete, pa i evo vaše gostovanje je primer toga. Mi govorimo o borbi protiv bele kuge, a to što vi mislite, to je vaše pravo. Upravo vaše javljanje i to da niste cenzurisani govori da smo televizija istine, da možete i vi da kažete ono što mislite. Znate, ali je suština da dok ne budemo, nije sve, znate, u sistemu, nadam se da će se složiti, nije sve u sistemu da li je sistem ovakav ili onakav, jeste to ključno, jeste suštinski važno, jeste temelj, ali ipak mislim da srpskom narodu nedostaje i malo više svesti o tome da bi promenili sistem. Evo, zašto na izborima nemamo jednu ovakvu opciju, ovakav plan kao što ste vi, dakle, nama predložili, pa da s tim izađemo pred građane. Da li ste imali na umu da možda na nekim izlazimo izborima sad, predložite? Sad za ove gradske izbore. Da. Ali evo, ovo je jako interesantna tema. Vi ste rekli, uporedili ste Grke i nas. Mi smo u dubokom socijalizmu, verujte mi, jednostavno ta raspodela kao raspodela, ona bi išla po principu upravo čega se gospođa plaši. Znači, ona ne bi bila adekvatna, ne bi bila pravedna. Drugo je Grčka. Grčka ima tradiciju normalno te planske ekonomije, bez obzira na obzir i tako dalje. Da se mi vratimo, znači, na neko ne da da, nego ja sam htio da kažem da u nekoj perspektivi jedne slobodne, reformske, navodio sam jedan primjer u Australiji da su ljudi davali 10 dolara, znači oni su skupili tih 10, po 10 dolara, ili tako, i jednostavno dali su taj doprinos. Možda ni to nije važno, ali je činjenica da mi nemamo zakon o stečaju. A to je najvažnije nešto što će otvoriti vrata stranom ulagaču ili našem privredniku. Znači, vi ovdje na osnovu, znate, tamo otprilike ima 18.000 stečajeva godišnje. Međutim, nije važno koliko ih ima. Važno je brzina rešavanja tih stečajeva, što je, mislim, velika razlika. Ovdje se od stečaja jednostavno neko okoristio. A samim tim vi ste 300.000 ljudi osakatili time što su jednostavno izgubili svoje plate, slično i tako dalje, i tako dalje. Međutim, da mi pređemo da bi rešili ovo, znači ne samo priča, kako kritike. Kako rešiti situaciju, vidite, šta kažem, uraditi? Svi smo se mi rodili sa jednim zanatom. Čitavo civilizacija, čovečanstvo se rodilo sa jednim zanatom. Eto, vi ste ateist, sad ću da vam kažem. Mi smo se svi rodili sa... Nisam ja ateista. Ne, mislim, ne, izvinite. Ja... Vernik. Izvinjavam se. Imao sam nekih razgovora sa ateistima. Malo nema veze, važno je da smo dobri ljudi i da suštinski razmišljamo o zemlji, a nije važno da li verujemo ili ne verujemo u nešto. To je... Pa, upravo, eto, mislim, izvinjavam se što sam... Tamam posla. Mi rešavanje zakon o stečaju. Znači, ovdje nije u interesu da se stečaj reši. Znači, ovdje je u interesu da izvučete što više, da bi jednostavno finansirali neke svoje partije, interese, organizacije, slične i tako dalje. Sad, ako pogledate da postoji 205 odbora u jednoj partiji, znate koliko partije imate, pa koliko odbora imate, pa koliko to košta, svaki odbor i slično i tako dalje, to se zakonskom regulativom ne može iz budžeta izdvojiti, to se jednostavno preko izdvaja i crpe se preko javnog sektora. Zato je javni sektor kao jednostavno glavni motor za održavanje ovog političkog sistema. Samo da uključimo još jednog gledaoca ili gledateljku, oprostite ome. Gledaoci imaju prioritet na televiziji Istine, u emisijama Istine. Izvolite, dobro jutro, u programu ste. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Veliki pozdrav za vas u studiju. Da vas pitam, kad će da bude ona emisija što je bila negde ponedeljkom, čini mi se, S pravom u centar? To je jedna izuzetna, izuzetna, kvalitetna emisija gde ljudi dobijaju besplatne pravne savete
i jako je edukativna. I velika je pomoć nama građanima koji smo u podređenom položaju. Jer znamo kako je naše sudstvo, tiha jeza, veliki jad. Naravno, veoma hvala vam. Veoma korumpirano, veoma, da ne kažem šta sve. U nastavku, u drugom delu naše emisije govorimo o pravosuđu u Srbiji. A naša koleginica koja vodi emisiju S pravom u centar je trenutno angažovana na nekim drugim projektima privatne i pravne, dakle profesionalne prirode, tako da će u narednom periodu naravno nastaviti s radom. Bićete blagovremeno obavešteni. Trenutno imamo u planu i niz nekih novih emisija koje će svedočiti i biti na korist i vama i svim našim građanima Srbije, pogotovo onim obespravljenim, jer mi se borimo za istinu i pravdu. Da nastavimo samo. Da. Dakle, evo ovako, znači, ovaj Marshallov plan kao Marshallov plan obuhvata celokupno društvenu promenu. Zanimljiv je naziv Marshallov plan, to pa, je... Vidite, da vam kažem, ovdje se meša, kaže, to je Marshall Tito, pa to je neki Marshallov plan posle rata u Nemačku i slično i tako dalje. Međutim, hijerarhija ekonomije jeste Marshall. Znači, ona je vrhunac reformi. Znači, vrhunac svih reformi. Ali, makroekonomista, kao makroekonomista, nema u Srbiji. Ne želim na ovaj način da pošaljem jedan apel i da vređam nekoga, ali nema. Iz razloga toga što ovdje se nisu ekonomisti školovali do posljednjeg stepenika, oni su se školili do pretposljednjeg stepenika, jer CK je radio makroekonomiju. E sada, ovdje još uvijek refleksno ljudi misle da postoji neki CK i oni se otprilike obraćaju javnosti time što na neki način stalno abdikiraju da postoji neki ovaj centralni komitet. Međutim, šta je makroekonomija? Evo ovako, jednostavno. Uzmete nekoliko studenata četvrte godine ekonomskog fakulteta. Stavite ih u jedan avion i preletite Srbiju na jednom nivou 250-300 metara, znači visine. U sletanju pitate šta ste videli. Znači, pre sletao je, još se nisu vrata otvorila. Šta ste videli? Oni će reći i na kraju ćemo doći do zaključka da smo videli 95% zelene površine. Se slažemo. Otvaraju se vrata, izlazite dole, s one strane ide jedan gospodin i nosi jednu fasciklu, otvara fasciklu i kaže na zemaljskoj kugli je 1,5 milijardu ljudi gladno. Zatvara i odlazi. To je makroekonomija. Znači, vi trebate da izvučete mogućnosti iz jedne zemlje u kojoj živite da bi živjeli bolje. Znači, to je ta vrsta. Ovdje niko ne govori o promjene sistema. Ako mi ne promijenimo sistem, Isus Hristus da dođe, ne možemo mi dalje ovim sistemom. Ako idemo ne promijenimo sistem samo vrednosti, onda smo se i Hrista odrekli. Vi ste rekli, nismo se Hrista odrekli. To je ako najveća... Ako ne promijenimo sistem vrednosti, tako, onaj ko gleda farmu i parove, ne može biti bliza Hristu, ni na koji. Ne, apsolutno, apsolutno. Moj apel jeste u promjeni sistema. Bez promjene sistema ne možemo dalje. Mi imamo monetu koja se zove dinar, gdje i mi sada iz dijaspore dođemo na granicama, na aerodromu i nosimo u džepovima šljive. I stoji jedna kaca. Znate što je kaca? Naravno. Kaca. I mi onda tu turamo te šljive. Kad napunimo od tih, to je jedna kaca od 100 kila, znamo da možemo da dobijemo 10 litra ljute rakije. Se slažemo. Ali dođe ova guvernerka, pa ona uzme to. I stalno imamo 10 kila ljute. U Grčkoj dođe 30 miliona turista, gospodine. I donesu 95% u džepovima evre. Taj novac ostaje posle sezone, oni ga ne trijare. Se slažete?
Tako je, žive od toga, ne samo što žive, drugo je to. Oni su jednostavno uneli novčanu masu. Novčana masa nalazi puteve svoje, one ko živa. I vi, na osnovu toga, Grška radi sa 37 puta novčane mase. Mi danas imamo matematičare. I hvalimo se matematičarima. Pa gde su naši matematičari da jednostavno pristupe praktičnoj matematici? Zašto ne proračunaju? Jel ovo je što će nama neka devizna rezerva od 10 milijardi kad ona treba da bude u funkciji? Nama ne treba dinar. Nama ne trebaju carine da bi ukinuli monopol. Vi moramo da povećamo obim. Znači, ne da uvezemo, nego jednostavno slobodno kretanje kapitala, novca i normalno da pristupimo toj reformi takozvanim industrijskim zonama, brend Srbije da bude 100 industrijskih zona. Znači, to su te ponude koje su neophodne da bi mi krenuli dalje. Izvolite, u programu ste, dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Gospodina. Halo? Halo, u programu ste, izvolite. Pa, gospodina, pozdravljam koji sad upravo obrazlaže svoj predlog kako da se promeni sistem i to. Pitanje je za njega, da li on ikada bio na istoku možda? To na zapadu je jedna stvar, a na istoku, kako je tamo rast privrede tako veliki, kako je tamo to sve uspelo, a nema zapadnih rešenja. Hvala vam na pitanju. Pomogite, nisam razumeo. Gledalac je pitao kakva je situacija na istoku. Kako su tamo rešenja? Vi ste davali zapadne primere. Mislite u Rusiji? Tako, uopšte na istoku. Na istoku, u Rusiji, da, tako da. Pa, znate šta, postoje segmenti koji su jednostavno su reformisane. Mnogo su, dosta tih, tog sistema ruskog, što kaže ono, Jelcinovog, slično i tako dalje, je reformisano. Međutim, oni imaju jedan drugi pristup, kao pristup. I što se tiče, mislim, istoka kao istoka, ja, verujte mi, ne bi uzimao primer. Drugo, vaspitan sam ja u Švedskoj, jer tamo živim 50 godina, dolazim iz te bašte. Ja sam za neutralnost, Švedska je neutralna. Ja ne bi išao da sam rusofil ili da sam za Amerikance i tako dalje. Međutim, smatram i kupim ono što je korisno i dobro. Ne radi se da sam ja to uzeo sada sa zapada, ne sa istoka, radi toga što ja pripadam i jednostavno simpatišem. Međutim, to su praktične ove stvari. Sigurno i u Rusiji i na istoku imate dobrih ove stvari. I u stvari mi jesmo u nekoj obavezi da jednostavno se integrišemo i da uzimamo ono što je dobro. I verujte mi, tamo ovde se stalno priča, ovde kad uđete, ovde je jedan vakum priče, da li mi pripadamo levoj ili desnoj strani, istoku ili zapadu. Verujte mi, u Švedskoj to se ne priča, niti niko vodi računa o tome. Ne trebaju nama štake, ni jedne, ni druge, nego da mi jednostavno... Kažu da ne znaju građane ni kako im se ministri zovu. Ne znaju, tako. To ne prate. Jer, pazite, onda se govori puno ovde da mi trebamo da se promenimo. Ne, institucije i sistem menja čoveka. Dakle, nije suština u vladaru ili u čoveku, nego u sistemu. Eto, ja govorim o sistemu. To je ono. Izvolite, dobro jutro, u programu ste. Alo? Izvolite, dobro jutro. Jel se čujemo? Čujemo se, naravno. E pa, ja bih te, vaš gost je rekao da vrlo ima malo makroekonomista u Srbiji. Pa ja se malo time bavim, pa bih ga podsjetio na neke stvari. Recimo, njemu je sigurno poznato da 0,1% stanovništa na svetu raspolaže sa 20% svetskog bogatstva, odnosno sa 54.000 milijardi dolara, da 0,9% raspolaže sa 81.000 milijardu dolara, odnosno, znači, tih 1% raspolaže sa svim pola bogatstva sveta. Drugo, pitao bih ga, što se tiče našeg zemljišta. Kod nas ono vredi 5.000 evra po hektaru. A da li mu je poznato da u Holandiji jedan hektar vredi 100.000 dolara, a da u Italiji vredi 80.000? To znači da je naše bogatstvo koje ima oko 5 miliona hektara,
praktično može da bude sa nekim finansiranjem, znači da može da vredi skoro 250 milijardi dolara. Prema tome ne vidim zašto bi mi davali na kredit zemlju i mislim da bi tu država trebala se pojavi kao glavni investitor. Eto, toliko, ima još mnogo toga. Ako ima par, ne bih htio da iznesem podatke. Hvala vam, hvala vam na javljanju. Molim vas, ali molim vas, dajte mi. Ja se izvinjavam ako sam na neki način vas uvredio. Sve ovo što ste vi rekli ovim ciframa, kapitala slični i tako dalje. Mnogo je važno, mnogo je važno. Ne postoji kondicija, gospodine, da će neko da da 250 milijardi. Hoću da vam kažem ovo, molim vas, i da završim. U Švedskoj postoji 7 miliona fizičkih lica koji su zaduženi kod banke sa 100.000 eura. To su kupovina stanova, kuća, slični i tako dalje. 33 miliona je privreda zadužena, jedinica. To je 40 miliona. I 10 miliona je potrošački kredit. Imate tri vrste kredita. Imate stambeni, industrijski i potrošački. Oni čine 50 miliona jedinica koji su zadužene sa po 100.000. A to su sve nacionalne švedske banke. Nisu ovo Dinkićeve banke. Mi nemamo banku. Nama je Dinkić uništio banku. Pričat ćemo o tome drugo nekom prilikom, o bankama. E, sada vidite. Ako je stambeni kredit je 1,5%, industrijski je 2,5%, potrošački je 4-4,5-5%. Znači to čini otprilike nekih 4%. Ako vi u toku jedne godine kamatu, oni plaćaju kamatu, nije u interesu da vi vratite glavnicu, onda oni skupe 200 milijardi švedskih banki skupe godišnje kapitala. Znate li vi da referentna kamata u Švedskoj je minus 0,36%. Znači, kad uzmete, kupite novac, jer tamo banke švedske kupuju od Narodne banke novac, one vrate manje. Evo, tu bih završio, a što se tiče ovog drugog, ja vas podržavam, izvinjavam se. Na kraju, u minuti jednoj, bih vas zamolio da najavite možda, rekli ste da ćete učestvovati na izborima sa ovim planom, kakva je to ideja? Evo ovako, politička organizacija na jednoj ili na drugoj strani zvaće se Plan B, sad ili nikad. Plan B, sad ili nikad. To će biti vaša grupa građana. Da, naša grupa građana u okviru ove zakonske regulative da možete da jednostavno učestvujete. Naravno. Hvala vam puno na učešću u emisiji. Vrata televizije su za vas uvek otvorena, naravno kao i za sve koji žele da promovišu istinske ideje za bolju i uspešniju i pravedniju Srbiju. Hvala vam puno. Završili smo prvi deo emisije i slede vesti.